Tina. Ništa daj ti sad puno. Idemo sada na gospodina Ševu. A nema Jara. Prvo. Jaren je najmlađi. Aha, on bude. Da, najmlađi imaju prednost. Aha. U pušenju. Ševica moj, pa si mi rekao da si god pušti. Šutite sad, pitanje za Ševu da se 400 kuna je u igri, nije zajbancija. Dobro. Prvo pitanje glasi, i nemojte molim vas pričati ništa. Prilog u nedjeljnom jutarnjem listu zove se A. Vrt, B. Ekran, C. Online i D. Zabavnik. Zabavnik. Po D. Moj? Moj? Zabavnik. Ne, moj konačni? Moj konačni je ugovor da... Dobro, prihvaćamo. Kaj ste rekli? Zabavnik. Moj konačni odgovor... Je? Zabavnik. Da ne bom igral nogomet, da ne bom... Dobro, ja prihvaćam to. Ševa, drugo pitanje. Pas koji je spasio druga Tita, ti to znaš 100%, zvao se je A. Campi, B. Lajka, C. Rex ili D. Medo. Ti bi to znao. To su u školu učili. B. Lajka. Moj konačni odgovor Lajka. Pa da ima Ševa, razmisli malo, razmisli. Lajka je Rus, pa ako je Lajka, on je Rus. Onda je Rex. Ne, zovi Jokera, nemaš tak. Ma dobro, Joker je. Zovi Jokera. Mislim da je 100%. Ma nema, pa Jokera, rekao je Lajka Lajka. se u satelitu vozi. Da, bravo. Ma vozila se... Je! Ma Rušovu se na kurac napila i... Tebi. Daj Jokera, reci Pomoć, halo. Joker. Pomoć zovi. Pomoć, reci halo. Halo? Daj, zakriči. Čuj. Daj reći, alo. Reksi. Medo jebe keks. Halo. Halo. Pomoć. Ti ćeš jesti Trumanova jaja. Ševa, imaš pomoć, daj razgovor. Pitaj čovjeka, Halo. kako se zvao, pitaj ga. Pa sunce ti jebem žarko. Halo. Jebem ti sunce žarko, pa jel ti ne znaš odgovor? Evo zovem iz Nuštra. Pa Lajka je odgovor, sunce mu jebemo žarko. Čuješ ti mene? Halo. Ma ko te jebe? Halo. Alo. Halo. Halo, A koga čuješ? ti jebeš, jel? Halo. Čuješ ti mene? Halo. A ko je na telefonu? Pa Lajka, sunce Lajka. ti jebem žarko, trebaš ti odgovor. Halo. Evo ti na. Čuješ ti mene? Piška ti materna, ja bi se odrekala sve da si mi ti tata sin. Imam pravo, da. Da. Halo. Daj mu reći, metniti ga malo. Halo. Čekaj, Ševa, kam ideš, pa daj odgovor. Ševa! Ševa, kud ideš, Evo, Ševa? daj se mršiš, nema Pa pitati. Ševa, pa daj. Ma jebe, pa mislim neozbiljno je to, Ševa. Daj spot.